Sanja Popović, hvala vam. Kaže, bilo malo onako nestabilno vrijeme zbog kiša i sve, ali je super. Mi smo sa Nikolom, jeste i njima i pošto sam ja veliki prijatelj sam izvršenim danom grada. Ovaj, zbog 19. godine, ali je on bio prilično bio, ali i on i taj sastanak je bio više... Dogovorili smo neke važne Beograda i Podgorice i naravno neke druge ideje vezane za događaja. Ja sam išao u tu školu 8 godina, tako da je to